Ovo je jedna od dobrih ideja iz prethodnog perioda zbog, rekao bih, neuređenih javnih finansija, užasno visokog javnog duga koji su zahtevali mere fiskalne konsolidacije. Nismo mogli u ovu realizaciju da uđemo ranije, jer je potrebno relativno značajno državno učešće. Kad kažem značajno državno učešće, mislim i na javna preduzeća, ne samo na direktnu državu. I zato su sada stvoreni uslovi za ulazak u veliki projekat državne stanogradnje. Mi smo razgovarali danas, prisustvovao sam prvoj sednici koju je vodila Ana Brnabić i vlada će time da se bavi, ali su oni prihvatili, pošto je to bila moja ideja da iznesem ono što mislim o tome, možda ću još jedan put ili dva put da prisustujem, sav posao obavljaće vladina komisija za državnu stanogradnju i ja sam uveren da će to Ana u potpunosti na najbolji način da provede u delo. Naša ideja je da u nekoliko stvari popravimo životni standard građanima Srbije. Pre svega vojnicima, policajcima, pripadnicima bezbednosno informativne agencije, čuvarima zatvora, dakle ljudima koji rade težak posao za našu državu, posao zbog kojeg svi možemo, imamo pravo da se osjećamo bezbedni, a koji imaju nevelika primanja i koji teško sebi mogu da priušte, posebno ukoliko su mladi, ukoliko grade svoje porodice, rešavanje stambenog problema dugoročno. Njihove plate nisu bile velike da bi to mogli da naprave i one će se povećavati, nema nikakve sumnje, ali ovim projektom smo želeli da im omogućimo bolji i drugačiji život, sigurniju sutrašnicu i naravno mogućnost oni biraju koliko će dece da imaju, a to je jedan od najvećih problema sa kojima se danas suočavamo. Ovim ćemo omogućiti tu priliku da planiraju i svoje porodice i da možemo da računamo na boljitak u budućnosti. Samo policija ima do 20.000, policija Srbije do 20.000 ljudi koji nemaju rešeno stambeno pitanje, vojska oko 14.000, bezbednosno informativna agencija oko 1.500, ali sačekat ćemo sa svim kriterijima sve podatke, molim vas, koje danas od nas čujete, da uzmete u gruboj oceni, jer komisija koju vodi predsednica vlade Ana Brnabić izaći će sa konkretnim rešenjima sve do 15. januara. Naša ideja da, naravno, se na lokacijama u više gradova, zato su danas sa nama tu bili gradonačelnici Beograda, Siniša Mali, gradonačelnici Novog Sada, Niša, Kragujevca, Kraljeva, Vranja. Vranja, da biste imali u vidu, mi najbolju popunu naše vojske imamo na jugu Srbije, značajno bolju nego na severu Srbije i podrazumeva se da je važno da u tim krajevima pokažemo veliku zahvalnost našim ljudima koji su spremni da brane otadžbinu, koji su spremni da brane našu zemlju i koji ulažu mnogo truda i rada. Naš cilj je takođe da to će biti pod određenim pravilima za koje sam rekao da će ih vlada definisati, ali naš cilj je da ako školujemo, ulagaćemo sve više novca u naše vojnike, policajce, bezbednostne strukture, naš cilj je da oni ostanu u vojsci i policiji. Ako mi kroz vojnu gimnaziju pravimo majstore za popravljanje, za popravke tenkova u tehničko-remontnom zavodu Čačak, a oni čim završe vojnu gimnaziju koju smo mi platili, mi školovali, odu kod privatnika koji će da plati veću platu nego što mi možemo, onda smo mi u teškoj situaciji. Dakle, mi moramo negde u nekim sferama tržišno da se borimo, ali moramo negde svoju zemlju da zaštitimo, što znači da ako imamo dobre pilote na MIG-ovima 29-a, bit će nam ih potrebno sve više, dobre helikopterske pilote, stručnjake u VTI-u, gde su nam potrebni inženjeri, a imaju male plate da ih ne bi uzela svaka kompanija. Ako hoćete da učestvujete u ovome, vlada će odrediti da 10 godina taj stambeni prostor ne može da bude na tržištu nekretnina ili 15 godina ne možete da napuštate službu, jer ćete dobiti nešto pod apsolutno najpovoljnijim uslovima. A to znači, da ne bih dužio, to znači ako vam je prosečnih 60 kvadrata, što je
Naravno, moći će biti i stanova od 100 kvadrata, pod ovakvim uslovima mislim veoma, veoma povoljno. Ja ću grubo da govorim, ponavljam, ovo je samo grubo, ovo nije konačna odluka. Dakle, ako vam je 60 kvadrata po 500 evra, mi smo danas razgovarali, 500 evra će biti prosečno, negde će biti niže od 500 evra, poput Vranja, a u Beogradu će biti negde između 550 i 580 evra. Dakle, zbog, razume se, troškova infrastrukture koji su inače značajno veći. Ako vam je od prosečnog stana od 60 kvadrata puta 500 evra cena stana je 30.000 evra, to ne može naš policajac i naš vojnik da plati. Mi kažemo, učešće svakog pojedinca je da bi pokazao ličnu zainteresovanost je 5%, to je 1.500 evra treba da plati. 1.500 evra je učešće države, ili da, a 1.500 evra je učešće države. Kamata na kredit države mi dajemo kao kredit banke 90%, 27.000. Mnoge banke će ući u taj posao sa državom, to im je idealan posao, lako da plasiraju svoje finansijske sredstva. Kamata kod banaka je 2,9% plus šestomesečni Euribor, u ovom trenutku je Euribor minus 0,27, ako nisam pogrešio, Ana, dakle, tako da nikad nije bio na boljem, nižem nivou. Rok otplate 30 godina, 25 plus 5 godina, što znači da bi rata na kredit banke iznosila na 60 kvadrata 126 evra. 126 evra bi iznosila mesečna rata na kredit banke, ali imate svoj stan, a danas inače plaćate značajno veću zakupninu, cenu zakupa. Dobijate u vlasništvu, imate mogućnost uzimanje hipoteke i svega drugog što je potrebno, to je vaše vlasništvo i posle određenog perioda sa tim stambenim objektom imate pravo da raspolažete. Rata na kredit države poslednjih 5 godina, ukoliko se ide na tih 5%, bi bila oko 25 evra. Dakle, to je ono što mislimo da je ne samo povoljno. Naravno, oni koji bi platili više, oni koji bi platili po 5 ili 10 hiljada evra, imali bi značajno niže kamatne stope ispod 100 evra na mesečnom nivou. Ta gradnja mora da bude dobra gradnja, da se poštuju sva pravila energetske efikasnosti, bit će na vrlo dobrim lokacijama u našim gradovima, ne u najužem centru grada, ali na vrlo pristojnim lokacijama i to je ono što smo mi danas razgovarali. Mislim da će ovo doprineti rastu bruto domaćeg proizvoda Srbije na značajan način i verujem da će vlada, ako završi to do 15. januara, da onda možemo da već na proleće bacimo prvu lopatu betona, pa sada vidimo kako će to da izgleda. Da li u aprilu ili maju, kada se svi zakonski uslovi stvore i ukoliko svi budu vredno i marljivo radili. Hvala još jedan put. Dakle, mi smo za prosvetu uvek više novca izdvajali i ako hoćete, najveći problem za nas je, što Ana zna odlično, ja ću da preuzmem deo tereta primanja udaraca umesto nje u ovom trenutku, ali Ana zna za ovaj slučaj. Znate li sa čim imamo najveći problem kad razgovaramo sa MMF-om i Svetskom bankom? Prvo, kad uđu, tako su vikali na mene, na Anu verovatno ne viču, ona je dama. Prvo, kad uđu, kažu, nema prosvetarima ništa. I kad ih pitate, pa kako nema, ljudi moraju da žive pri... Ne, ne, oni imaju mnogo više nego što zarađuju, oni drže po prosečnih 8 i po 9 časova nedeljno, dali ste im mnogo i tako dalje. I onda mi kažemo, onda mi na silu pa guramo, pa ne, ne, dajte prosvetarima još, pa dajte sve to. Što se tiče lekara, imamo problema sa tržišnim uslovima i ja mislim da će vlada donositi odluku, ali lekari najvećim delom, mnogo većim delom nego vojnici i policajci, dakle to je 4:1 odnos, imaju rešeno stambeno pitanje. Dakle, 4:1 je odnos rešenog stambenog pitanja lekara prema vojnicima i policajcima. Da li bi trebalo da se učini? Pa trebalo bi. Sve što može, ali vam govorim gde vam je u ovom trenutku najteža situacija. Ne zaboravite da je teško nekoga naterati da bude profesionalni vojnik sa platom od, sad će to biti 42, 43, neka primi sa svim drugim stvarima 50.000 dinara, a da on ne može... A svaki put kad bismo tražili da primi više, vi biste rekli, a što nam povećavate poreze da prime više, a što nama uzimate toliko i toliko da bi oni primali više. Dakle, sve vam je to jedan cirkulus viciozu, začarani krug i ovo je jedan dobar način. A saglasan sam ja pre svega za medicinske sestre. Ja mislim da, naravno, lekari, oni su stručni, tu moraju plate da budu mnogo više, ali što se medicinskih sestara tiče, one su blago
i tu imamo sve više problema da ih zadržimo, zato što cela Evropa i ceo svet ih traži, zato što oni neće da rade. I onda hoće da te najteže poslove obavlja neko drugi. Kao što kad odete u Bugarsku na obalu, Varnu i Burgas, svuda ćete da vidite radnike iz Ukrajine i Moldavije, to će i kod nas biti slučaj za 3-4 godine gde ćemo pola stranaca da imamo po kafanama u Beogradu gde će da rade kao konobari. Dakle, 3-4 godine. Danas smo na 12%, onog sekunda kad budemo pali ispod 8% nezaposlenosti, tog sekunda ćete da vidite kako će dolaze stranci da rade. Svi drugi uzimaju najbolje što mogu. Onog sekunda kada nama prag plata pređe 500, tog sekunda ćete to imati kao slučaj. Što se tiče prvog pitanja, ne želim obično o tim stvarima dugo da govorim na ovakvim konferencijama za novinare, ali nikada ne bežim da na pitanja vaše odgovaram. Ne idu oni na te izbore, nemaju nikog tamo. Zamislite u Mionici koliko je popularan Saša Janković i Dragan Đilas. Nema nikog živog tamo kog mogu da nađu, pa onda kaže, zamislite, kaže, zbog nasilne kampanje tamo, a nije nasilna u Beogradu, gde će sa velikom, ili strašno je nasilna i u Beogradu, ali eto, izdržat ćemo sve. Ali u Mionici, Kostolcu, Pećincima, Negotinu, Preševu nećemo. Kažu, to je tamo gde naprednjaci imaju većinu. Pa nemamo nikakvu većinu u Preševu. Pitanje je, možemo li da pređemo cenzus? Borit ćemo se za prelazak cenzusa. Prosto Srba nema. Ali šta ćete kad neko nema argumenta, onda... A o svemu drugom, o tome neću da pričam. Pa evo, neki od njih su imali kandidate juče u Kruševcu. Da vam pročitam rezultate sa mesnih izbora. Za članove Saveta mesnih zajednica od ukupno 517 kandidata koji se biraju, po dobijenim rezultatima iz svih mesnih odbora unutar mesnih zajednica, SNS je osvojila 509 mesta, dakle od 517, u okviru 54 mesne zajednice ili 98,45%. A ukupno se odbiranih 768 članova mesnih odbora koji čine savete mesnih zajednica, Srpska napredna stranka osvojila 694 mesta ili 90,36%. Dakle, samo, pošto su sinoć najavili kako kreće rušenje SNS-a u Kruševcu, video sam na nekim društvenim mrežama, evo ovako kreće to rušenje. Kad te koje ruše imaju između 90 i 98%. I mene je začudilo ako je to stvarno Blic napisao, zato što nemam nikakvu... Rekli ste da je ključ za Beograd u Šapićevim rukama. Pa nije sporno, ako je ključ za Beograd u Šapićevim rukama, onda vlast imaju Đilas i Šapić. Prosto to je, ako bi ključ bio, nema nikakve razlike između njih, osim što je Đilas, o kojem veoma loše mislim zbog tragičnih dugova koje je ostavio Beogradu, tragične medijske vladavine, a Beograd bio prljav bez građevina, bez ikakvog rada i napretka. Dakle, ali je svakako mnogo uspešniji, ozbiljniji i obrazovaniji nego što je to Šapić. Ako će Šapić da odlučuje o tome, on je bio njegov pomagač i za Đilasov račun je tu kao ljude gde ovaj naređuje, sećam se tog u Ralji, Sopotskoj opštini, dakle, oni su se već dogovorili onda oni imaju vlast, ja im čestitam na tome. SNS svakako će biti ozbiljna opozicija vlasti Đilasa, Šapića i svih ostalih koji su već jedan put urušavali ovaj grad, tako da ne vidim tu neki naročiti problem. Borit ćemo se, pa neće ta borba biti jednostavna. Za nas je svakako teška i verovatno da je gubimo, ali nećemo dozvoliti da se rezultati rada, ako ništa ne vide, a onda na narodu da izabere. Socijalne politike, poštovana žena, ja danas ne bih decidno na to pitanje odgovarao, zato što se moj stav po tom pitanju razlikuje od svih vaših i od svih građana Srbije, 99% građana Srbije. Mi smo dobro tu celu krizu, dobro smo rukovodili tom krizom. Voleo bih da smo neke poteze napravili drugačije i ja nemam tu vrstu straha od migranata kako imaju svi drugi u našoj zemlji iz meni nepoznatog razloga. Da li među njima ima i loših ljudi, ima ih isto koliko i kod nas, da li ima i dobrih isto koliko i kod nas. Mogli smo to posebno na početku te migracione krize na još bolji način da iskoristimo, ali zahvaljujući našem delimično ksenofobičnom odnosu i, rekao bih,
da uvek tu krivicu prebacim na sebe, a ne na, i na nas, a ne na medije i sve druge društvene grupe, ali mogli smo da imamo više dobrih stvari od toga i da manje probleme imamo u budućnosti. Što se njihove dece tiče, oni koji ostaju, školovanje, zna se, sva prava, oni koji hoće da postanu građani Srbije, mi sa tim pod određenim uslovima nemamo problema i dobrodošli u Srbiju i ukoliko ste lojalni građani Srbije. Ali je to mali broj, užasno mali broj. Neki su pametno postupili. Zato je Angela Merkel jedan od najvećih lidera savremene Evrope, zato što je veoma mudro postupila. Bude li čekala na natalitet Nemaca, izgubit će 15 miliona stanovnika u narednih 30 godina. A ovako neće da izgubi 15 miliona stanovnika. Veoma mudro vodi svoju zemlju i ne povodi se, i ne vodi se, a da ne pričamo o radnoj snazi, da ne pričamo o ekonomskom rastu i o svemu drugom. Vrlo mudro je vodila svoju zemlju, mnogo mudrije nego svi mi, koji smo se pravili pametni i gledali samo da nekoga išutiramo iz svoje zemlje. Neke lokacije znamo, ali ili me niste slušali, ili ja nisam bio dovoljan jasan, pre će biti da je ovo drugo u pitanju. Dakle, to je moja davnašnja ideja i nije tajna velika. On to se provodi u mnogim zemljama koje su naprednije i uspešnije od nas. Problem je u tome što dubinu krize, dok nisam postao predsednik vlade naših javnih finansija, nisam mogao ni da sagledam. Ne zaboravite da je jedna visina našeg javnog duga bila 77% kada sam postao predsednik vlade. Jutros na današnji dan visina javnog duga je 62,5%, što znači da smo u prethodne tri godine ogroman posao, dakle, učešće u BDP-u. Dakle, da smo ogroman posao uspeli da uradimo. Ne zaboravite da je krajem 2012. visina javnog duga bila 56,8%, a da je trebalo zaustaviti geometrijskom progresijom rast javnog duga. Mi smo danas promenili trajektoriju javnog duga i od 2014. naš javni dug se polako stabilizuje, a zatim počinje da pada. I ja verujem da do kraja sledeće godine možemo da idemo na ispod 57%, 56%, ukoliko bude bilo i bolje od onoga što smo predvideli budžetom, a ja mislim da će biti bolje, jer kao što je ove godine bilo bolje, jer mislim da ćemo imati ogromne ponude i za aerodrom, za koncesiju, za samo 25 godina koncesiju, imaćete, to ulazi u opšti prihod države, dakle ulazi kao budžetski prihod, neočekivano velike prihode, imaćemo priliku da ponovo nešto novca kupimo i da vratimo stare dugove, kao što je vlada ove godine uzela 770 miliona dolara i vratila te dugove. Dakle, morate da imate uređene javne finansije da biste mogli da izdvojite novac. Mi smo računali da negde na oko 2 miliona kvadrata 200 do 250 miliona evra i učešće države na različite načine. Da li će vlada da od onih jednokratnih plaćanja EPS-u kaže nemojte to da date vladi, molim vas, uradite za stanogradnju, EMS-u i svima drugima, mislim da će to biti rešenje. Jer ovo nisu tržišne cene, ovo su reči o veoma niskim cenama, netržišnim, posebno za naše gradove, za sve naše gradove. I mislim da će ljudi da budu veoma zadovoljni. Nekada možete nešto da ispunite, nekada ne, ali je važno da smo stvorili sve finansijske i sve druge uslove da to konačno može da se uradi. I to će biti veliki, veliki korak napred za našu zemlju. Znate, ja sam slušao priče kako nikad ništa neće da se uradi. Svaki put kad se nešto uradi, ljudi prelaze na drugu temu. Slušao sam o mojim fantazmagorijama u Beogradu na vodi, pa na kraju vidim da te fantazmagorije nadkrilile pola grada. Slušao sam o fantazmagorijama i izmišljenim autoputevima, pa uskoro ćemo da otvoramo sve autoputevi, koridor 10 i istočni i južni krak, u ovoj godini i kompletan koridor 11, dakle, ne računajući samo sekciju Surčin-Obrenovac. Tako da, ljudi znaju, možete nekada da zakasnite, možete da imate probleme u realizaciji, ali ja danas ne vidim velike probleme u svemu ovome i sasvim sam siguran da ćemo ovaj veliki i važan projekat za našu zemlju i za naše ljude realizovati. Tu će naše građevinske firme da rade, bez obzira ko dobije posao, bilo da su domaće, bilo da su strane kompanije, radit će domaći podizvođači ili će biti direktno domaće kompanije zadužene. Ali će svakako nosilac biti neko iz naše zemlje, nosilac posla. I to će zaposliti naše radnike, zaposliti naše ljude, naše građevinske kompanije,
naše mašine. To je nešto što je od ogromnog značaja za Srbiju. A apelovao bih na Anu i na vladu da razmotre još jedan put ukoliko budu u stanju da ustanove pravične, iako je to veoma teško, u policiji i vojsci je to lakše, pravične, ozbiljne kriterijume, kriterijume koje odgovorni ljudi mogu da prihvate, da uđu i za mlade naučnike u ovaj projekat što pre, možda odmah, a za sve drugo, naravno, korak po korak, ali razume se, vlada će po tom pitanju doneti odluku. Hvala. Suština je bila u neuređenim javnim finansijama. Suština je bila u tome da smo morali sve reforme da preduzmemo da bismo to mogli da radimo. Suština je u tome da danas James Roof kaže da Srbija ima impresivan napredak, a to nije rekao, to nije mogao da kaže do 2014. godine. Suština je u tome da Srbija se 50 mesta popravila na Svetskoj banke Doing Business listi. Suština je u tome da Srbija danas nema deficit u budžetu. To je ogromna razlika, kao što ga nije imala ni, ili de facto ga nije imala ni 2016. godine. I to bez privatizacionih prihoda. Pošto mi ljudi pominju 2005. kad smo rasprodali pola države. Pričate o suficitu kad smo bukvalno pola države rasprodali. To sve strateška preduzeća, pa kažete imate suficit. Mi ćemo svakako da imamo suficit. Ja procenjujem 450 do 500 miliona evra da će biti upfront payment za aerodrom. Pa kako da imamo deficit? Kako da imamo deficit? I onda ćemo da kažemo, jeste videli kakvi smo mnogo pametni i kako smo veliki uspeh postigli. Po strani ostavite tih 450-500 miliona koliko će da uđe i opet ćete da merite da neće biti deficit, a ne privatizaciju. Izvolite. Petar ga je... Bio bi mnogo manji. Značajno manji. Gradonačelnik Beograda perfektno računa dug zato što on govorio o svim obavezama, dospelim i nedospelim. Ali da biste vi razumeli, da ne biste obmanjivali javnost o tome, dakle, čak dug koji računa i Fiskalni savet, on vam računa samo ono što je išlo preko gradske kuće, direktno, bez javnih preduzeća, gde su vam skriveni dugovi. To je kao kad bih vam ja rekao, nije važno što mi Železari plaćamo u Smederevu 12 miliona evra mesečno, kao što smo to činili ranije. Pa sad to krvarenje više Ana nema. I znam koliko je zahvalno što toga nema. Dakle, vi onda kažete, pa ne, mi u stvari nemamo tih 12 miliona evra. E tako se Đilas i tako se svi vi pravite blesavi da to nije krvarenje. Pa kao nema veze to što duguje parking servis, pa nema veze to što duguje Beograd put, pa nema veze to što duguje taj i taj, pa to nije dug, to ne ide u javni dug, pa nego šta nego ide. Samo što ide posle određenog vremena. A ovde Siniša Mali govori o onome što je priznati javni dug, koji je takođe bio značajno veći za nekih 150 miliona evra, plus dugovi i dospele obaveze u tom trenutku svih javnih preduzeća, što je bilo za oko 500 miliona evra više nego što je danas. 500 miliona evra su danas manje obaveze grada Beograda, znači računajte, to je negde oko 250 evra po glavi svakog beograđanina. Od deteta od jednog meseca do starca od 100 godina. Ima manje obaveza, dakle, manje je dužan za 250 evra. Jer to nema po tome da važi za birače, nego važi za svakoga. I za dete od mesec dana i za svakog drugog. E, to su ogromne razlike. To su ogromne razlike i to je veliki uspeh koji je gradska vlast postigla, a pri tome, ako pogledate, u to vreme ste imali 46 građevinskih sajtova, danas ih imate oko 1100. Ja mislim da je malo gradova u Evropi, možda Berlin, nisam video koji još, Tel Aviv je naravno najveći, ali nije Evropa suštinski, ako vole neretko uz Mediteran i Evropu da se računaju, dakle, Tel Aviv ima negde oko 9000 takvih sajtova, ali Beograd spada u prvih 10 gradova u Evropi po broju građevina koje se ili renoviraju ili rekonstruišu ili u potpunosti nove grade. Pri svemu tome vam se javni dug na dnevnom nivou grada Beograda i dospele obaveze i nedospele obaveze javnih preduzeća smanjuju. Ja mislim da je to potpuno jasno i čisto. Ko hoće da se igra medijskih natpisa kao što je bilo nekada, u kojima ste mogli samo da hvalite, a ništa da kritikujete, pa možete da nastavite, ali ovo su činjenice. Kao što su činjenice da Muzej savremene umetnosti danas radi, a da nije radio, kao što su činjenice da Beograd na vodi nije baš ona kafana jedna, kako ste me napadali na početku, kao što su činjenice da ćemo da izradimo gondolu od Kalemegdana do Novog Beograda, kao što su činjenice da je za godinu dana urađeno više fasada nego u prethodnih 20 godina. Vole li vi mene ili ne, vole li vi Anu ili ne, vole li vi Sinišu Malog ili ne, ovo su činjenice.
A vi onda terajte dalje, a onda vi, Irena, nisam, vi mene razumete, nikada ja ne govorim vama, vi znate koliko poštujem i vas lično i vašu kuću. Radi se o tome da neki pokušaju... Ministar financija govori o javnom dugu, nije on tako rekao, on je rekao postoji ono što su međunarodni instrumenti za računanje, pri čemu vam samo ministar financija bi vam dodao to što su vam bile dospjele obaveze tu, za dve godine bi vam bile, videle bi vam se kroz javni dug gradske kuće. Dakle, ovo je vrlo precizno za svako javno preduzeće, dobit ćete kolike su obaveze bile i kolike nisu. Moje pitanje, imate li da osporite tu nešto? Imate li da osporite da su dugovi i obaveze javnih preduzeća, kao i dug gradske kuće, bili neuporedivo veći nego što su danas? Je li ima neko ko to može da ospori? Bilo ko od vas? Izgleda da nema niko. Hvala vam, srećan rad vam želim i mnogo uspeha. Ana, vama želim srećan nastavak.